Laž ne uspokojava. Starče, može li se molitvom pomoći čoveku koji je verujući sopstvenim pomislima stvorio neki svoj svet? Kad je on stvorio svoj svet, zar mu je potrebna pomoć? Zar je mala stvar stvoriti jedan ceo sopstveni svet? Pazi, zar misliš da onaj ko pomislima stvori neki svoj svet osjeća spokojstvo, osjeća radost? To je laž. Laž ne ispunjava čoveka. Recimo, neko je prinuđen da izrekne laž kako bi spasao svog bližnjeg. Možda će ga time on izbaviti od smrti, ali pritom laž koju izrekao ne prestaje da bude polugreh. Ili neko sa dobrom pomišlju izrekne laž kako bi pomogao da u jednoj situaciji ne nastane sablazan. Naprimer, neki tvoj poznanik krišom od svojih dođe u manastir kako bi izneo neke svoje porodične probleme i ne bi li se malo rasteretio. Posle nekog vremena dođe, recimo, njegov brat i pitate, da li je dolazi ovde taj i taj? Ako mu kažeš dolazi je, ispašće čitav problem jer će onaj prvi da ispašta. U tom slučaju kaži, ne znam, jer ako kažeš dolazi je, može da dođe i do tuče, to je druga stvar. Ali trebaš da budeš obazriva, jer ako si slična situacija dogodi 3-4 puta, malo po malo laž može da ide sve dalje i dalje. Navika da si iz čista mira gori laž deformiše savest. Čovjek tada dolazi dotle da izmišlja čitave bajke, a da ga pritom savest ne izobličava. To bajkotvorstvo postaje prava umetnost. E, kako neki ljudi samo sklapaju laži kada im to pređe u naviku? Mogu da izmisle čitavu bajku i da te uvere u njenu istinitost. Neki moj poznanik dođe mi jednom prilikom u keliju. Tu su bili i zemljaci jednog dečka kome sam nešto pomogao. Taj siroti dečko, iako pametno dobro momče, beše dembel, nije hteo da radi. Navikao je da lenčari. 4 godine sam pokušao da ga dovedem u red. Tom prilikom, dakle, rekoh njegovim zemljacima, postarajte se da tom mladiću nađete neki posao. Pokušao sam više puta da mu pomognem. Poslao sam ga i u kastoriju kod nekih mojih poznanika, ne bi li izučio krznarski zanat. Ali on je odatle pobegao. Mlad je, šteta je bilo da propadne. Ima samo majku, otac mu je umro. Tada onaj moj poznanik stade da priča s ostalima. Da, pobrinuli smo se sa ocem Pajsijem da taj dečko ode da izuči krznarski zanat. A kasnije, kada je već pobegao odatle, koliko sam samo novca utrošio na telegrame koje sam slao njegovim gazdama da se ne bi uznemiravali. Ali nema veze, o tome ne treba više govoriti. Tada rekao ocu da je dečko nepopravljiv. Šta to priča, pomisli. Nisam hteo ništa da kažem kako ga ne bih uvredio. I mada je prvi put u životu čuo nešto o tome, on je smislio čitavu priču kako su se nas dvojica zajedno pobrinuli o tom mladiću, kako smo našli rešenja da ga pošaljamo da uči krznarski zanat i tako dalje i tako dalje. A u sve to iznosio tako da sam i sam bio u nedoumici da nije možda sve to zaista tako bilo. On je sve to rekao pred vama, da, preda mnom, a tu su bili i drugi. Pa kako to, kako? U tom trenutku on je osjetio neko egoistično zadovoljstvo, ali se zato posle mučio. Da nije slučajno osjetio mir u duši. A kada neko priča o nekom događaju pa malo preuveličava, misliš dodaje malo začina. Da li on to čini iz sujete? A zbog čega bi inače? Zbog sujete i egoizma tako govori. Kako pomoći takvom čovjeku da se ispravi? Neka prestane da laže. Treba da zna da laž, čak i kada za nju postoji neko opravdanje, ne prestaje da bude polugreh. Može li starše da nam recimo neko nešto pokloni snishodeći naše slabosti, a mi pri tom mislimo da smo to dobijeno zaslužili? Pazi ako ti kažem, ti sestro moraš da dostigneš duhovnu visinu svetiteljke čije ime nosiš, a možda će tebi to malo i goditi, ali posle nećeš imati mira u sebi. Lažno uspokojava, jer u njoj nema Božije blagodati. Isto tako i nepravedan čovjek koji drugima nanosi nepravde i govori, to je moje, ne osjeća spokojstvo.
Eto, iako je toliko godina prošlo od pada Konstantinopolja, kada ugledaju Grke da dolaze u Konstantinopolj, Turci se osjećaju kao da imaju kod sebe neku otetu stvar, pa se ponašaju kao da je došao njen vlasnik, a Turci su i prošlo je toliko godina.